Na što prvo pomislite kad kažem Partizan? Na ljubav prema klubu. Na Partizan za koga navija moj muž. Na što prvo pomisliš kad čuješ Zvezdu? Pomislim na Marakanu, stadion. Na što prvo pomisliš kad čuješ Zvezdu? Na prvaki sveta. Sada u ovo vreme ne pomislim ni na što, jer toliko je to lošo sve u društvu i odnosi između Zvezde i Partizana i sve što se dešava u fudbalu, tako da već počne čovjek da i ne interesuje ni fudbal, jer sve to palo na nivo koji je izuzetno nizak. Đorđević, Divac. Prva asocijacija Partizan i Zvezda, njihov derbi. Znači, derbi je nešto naj. To je, ja dugo pamtim i koliko pamtim, to je najveći događaj koji se ovde zbivao. Za Zvezdu ništa ne pomislim. A za Partizan da je šampion uvek. Pogotovo u košarci. Neka bude prvaci Evrope, Crvena Zvezda. Večiti derbi. To mi prvo nekako pada na pamet. A i Zvezda je bila prvak Evrope u 91. A Partizan, pa ja navijam za Partizan, tako da to prvo što pomislim, fudbal, stadion je na gostujem tamo stalno, svake subote. Na što prvo pomislite kad čujete Zvezda ili Partizan? Na Zvezdu. A koja vam je asocijacija? Pa zato Zvezda simbol šampioni i tako.